put nepoznato. Put u nepoznato. Oslušni nečujno. Sagledaj nesagledivo. Stigni neuhvatljivo. Predvidi nepredvidivo. Zamisli nezamislivo. Omogući nemoguće. Sve mogućeg. Šta je to? I ko je to? Ništa, nešto, nešto. Ništa i nešto. Ništa, nešto, ništa. Šta se dogodilo prvo kada se čula samo tišina? Savršena nula, nezamisliva tama i događaj. Nezamislivo svetlo, pokret. Da li se desio događaj? I gde, i kada, i kako? Ništa ili nešto? Ko je stvorio koga ili oboje? I šta je posledica, rezultat? Čega? Da li niš čega može da nastane ništa? Da li od iz ništa postaje nešto? Da li je ništa jedno? Možda je i nešto samo jedno. Možda su ništa i nešto zajedno jedno. Jedan? Početak. Šta je bilo pre početka? Neki drugi početak? Nekog nečeg drugog, trećeg? Ili je bio kraj jedinog početka? Početak svih početaka. Polazište. Ovde i sada. Ako ovde i sada uopšte postoje, zašto? Zašto je sve tako kako jeste? Ti tu, ono tamo, ovo zbog, ono bez, sve zato u svakoj ovakvoj situaciji nešto mora da se odredi. Od nečega moramo, moralo se poći. Od nečega se pošlo nekad, negde. Od čega da pođemo mi sada? Nadmisaona upotreba prirodne misli. Pogledajmo svet bez očiju. Misao, jedini smisao. Misao iznad, skup svih ideja. Dostupna nekom drugom, sveopštem misliocu. Robovlasniku slobodnih robova misli. Nekome i nečemu. Nečemu. Nisam tu da bi promišljao ovo, već da bi naslutio ono. Ono. Filozofi su verbalni foliranti. Misao ne opravdava samu sebe. To može da učini samo nadmisao, a ona je zauvek nedostupna. Nadmisao je privilegija jedinog. Ali o tome neću sada. Na kraju, verovatno. Kom kraju?
zadatak, možda smo zbog njega tu, ti i ja, misija. Možda zbog nje, njega samo i jesmo. Neko ili nešto želi i čini da ti misliš tako pogrešno. To što misliš da jeste, pa uopšte nije. Ludilo ili razum. Idiot. I ne možeš biti veći idiot od idiota koji ti kaže da si idiot. Razum može da ti oduzme samo onaj ko ti ga je podario i ko njime upravlja. Ako si dozvolio da to radi čovjek, onda si stvarno, dakle, zaboravi. Inati se, prkosi, smej se protivniku glasno u lice. Ako ne smiješ grohotom, onda u sebi. Učini zadovoljstvo sebi. Smeh, radost. Šta je to i gde je to? Ovde, tamo, sada, posle? Odgovor daju život i smrt. Život? Jedan jedini istinski život. Život zbog smrti. Smrt zbog života. Jedna jedina istinita i zauvek smrt. Samo jedan živi, ostali umiru. Večnost, večnost. Vreme i prostor, prošlost i budućnost. Postoji li bilo šta o čemu govori? Postojanje. Možda smo sve izmislili samo da bi se snašli. Gde smo? Neznanje ne znači lošu nameru. Ako i napravim neku grešku, nadam se da će mi oprostiti. Bezgrešan je samo jedan i samo on prašta. Nama preostaje samo da grešimo. A nauka, zakon, teorije, tehnici? Privremeno, manje, više, sve se svodi na danas jeste, sutra nije, danas ovako, sutra onako. Rezultat uobražavanja naših primitivnih čula, zablude, skup nametnutih zabluda, zabluda svih zabluda. Čovjek je postao veštačka samotvorena. Život je ljudska utopija, a naš način života opšte je pomodarstvo. Vreme. Jesi li primetio da samo čovjek meri nemerljivo? Isto je bilo i pre i posle. Ako vreme postoji, šta je bilo pre vremena? Pre svih vremena. Ne vreme. Ono je stvorilo vreme. Ej. A gde idemo? Kojim putem? Ako putevi uopšte postoje. Ne, ja ne znam kuda ide. Jer nigde nisam ni krenuo, niti to mogu. Put me nas vodi negde, mene nešto pokreće, baš kao i tebe i sve ostalo. Ovaj naš put je toliko mali da nema smisla govoriti o bilo kakvom kretanju, čak ni pomaku. Pravi, razložan i obavezan put je i moj i tvoj, naš. Zato verovatno možda stojimo, jer da se krećemo, davno bi stigli negde. A gde je to negde i da li postoji? Možda je negde nigde. A šta ako nas stvarno nešto neko nosi, vodi, nešto neko se kreće, kreće. A zamisli da sve stvarno stoji, savršeno stoji, u sebi stoji. Ili sve stoji, samo se nešto kreće.
Da li se tada nešto događa? Ništa. Tako je bilo i pre, nekad, negde. Nemoguće. Mora da se dogodio događa pokret. Izgleda ipak sve se kreće. Ništa ne stoji. Možda je nekad i stajalo, ali sada i mrtva priroda je u pokretu. Kamen, gvožđe, mineral, kristal, sve je živo. A tek veta, ljubav, emocije. Kretanje gradi, stvara, razara. Zato neka i nas nosi. Pokret, idemo. Mi svi, sve. A gde? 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 Postoji li bilo šta ovo, ono, to što se kreće i a stoji, što vidiš i a ne vidiš? Recimo da postoji. Ali odakle je došlo? Kako se pojavilo i šta je smisao postojanja njegovog, našeg? Njegovog zbog nas i našeg zbog njega. Novo postojanje, postajanje. Novi život, novi pokret, zaustavljanje i smrt. Nepokret da bi se nešto drugo pokrenulo, oživelo, neponovljivo. Može li se dogoditi neponovljivo? Sve kreće, stoji ka na nečemu i, ili ničemu, da se ponovo dogodi nešto i ili ništa. Moja misao me pored ostalog navodi na pomisao da možda ne postoji ovaj ili onaj način prisustva u ovom ili nekom drugom obliku, negde i nekada, ni pre i ni posle, ni sada i ni u budućnosti. Viđenje, saznanje, shvatanje, poimanje, sve je privremeno, ništa od toga nije konačno i zauvek. Ne postoji više puteva osim jednog, sa malim nametnutim krivuljama koje nisu rezultat želja, htenja. Taj put se sam kreće. Ili ga nešto pokreće i vodi nas negde, ali gde? Napred, nazad, gore, dole, tamo? A šta ako postoji samo ovo i ovde? Putokaz. Siguran sam i da svakako moramo krenuti, ići i stići. A šta ako pogrešimo put? Pravi put. Jedini put. Nemamo pravo na grešku. Nije ovo za svakoga. Samo za nekoga. Svako je niko. Zadatak je postavljen meni, tebi, nama. Tražimo rešenje, odgovor, uzroci i razlozi, uzrok i razlog. Neko misli s razlogom, neko ne misli s razlogom. Sve se zna, a opet ništa se ne zna. Neznanje nije tajna, ona je skup svih neznanja, veliki skup kao velika tajna. Ništa ne znamo, jer ništa nije ni moguće saznati. A kuda smo krenuli? A da, ne krećemo se, dakle stojimo. Ali ako stojimo, znači li da postojimo? Mi, svi, sve? Ne, to samo ja, ti i svi uobražavamo. Postoji samo on, ono, a sve ostalo je fata morgana. Da, da, priviđenje. Ponekad i nije, može da bude, jeste. Da li si ovde, da nisi tamo? Pravo znanje je samo jedan odgovor.
Genijalnost je savršen odgovor na sva pitanja, ali samo jedan je genije. A čovek? Jadno prepotentan, uobraženi, bolesni kompleksaš. Sam sebi je dao pravo na sve. Ubeđen da je samo njemu sve podređeno. Da je on vladar sveta, čak zvezda, svega i svemu. Srlja u propast. Bolest koja vodi u... Ništa. Virusi vladaju svetom. Priroda ima samo jednog neprijatelja, čoveka. Svi sve je tu, daleko duže od nas, preživelo na svoj način. Na naš svakako ne. Naš način, pogrešan način. Prirodno pravo, podjednako pravo, za sve, na sve. Osjećaj, sve u svoje vreme ili nikad. Hrabrost. Pokušavam da se ne plašim, jer ne želim da ostanem ovde. Možda ipak nada postoji. Odakle mi hrabrost? Strah mi je dao, strah od nepoznatog. Nije sramota bojati se njega. Strah, poštovanje, strahopoštovanje. Osvesti se, probudi, pogledaj bez očiju, oslušni bez ušiju, osjeti ništa. Sluti da bi naslutio, misli na ništa i nešto, početak i kraj, ili samo jedno. Budi slobodan rob jedinom gospodaru, zarobljen u večnost. Duha njegovog. Budi kap krvi, krvotoka nečijeg, nečega. Deo utrobe organizma. Zamisli da si istinsko ništa. Užas. Izdvoj se. Postani ovde neko i nešto. Možda smo deo tog nečega. A možda ničega. Neko će u nešto, a neko u ništa. Za sada nema potrebe da bilo gde idemo, jer čini mi se da je ipak sve tu neki delić vremena ispred, iza, ali tu negde. E, da sam bar prevodilac. Zašto se uopšte krećemo? Malopre sam mislio da stojim. Nešto me opet navelo da prvo mislim onako, a sada ovako. Izgleda i misao može da bude pogrešna. Postoji li bezgrešna? Čovek, večiti grešnik razapet između stanja i osjećanja. Jedno je isto što i drugo. Postoji li treće? Sve ti je jasno. Blago tebi. Vrati se nauci. Idi, zagrli kompjuter. On oblikuje i stvara tebe i tvoj, naš svet, ovaj svet. A šta je sa onim? Postoji li nešto treće? Možda je negde krv apsolutno smrznuta kiselina, dok pokret ne postoji, ni vetar, ni ljubav, mržnja, bol, pamet, misao, zaborav, a opet život. Kakav? Ko je i zašto stvorio sve to, ako je zaista stvoreno, ako je uopšte stvarano? Možda je postojalo oduvek. Postojanje prepostojanja, postajanja. A možda sve uopšte ne postoji,
Možda je sve samo priviđenje priviđenja. Možda... Dobro se upitaj, šta postoji, a šta ne? Meni se čini da postoji samo on, a sve ostalo je obrazilja koje samo čovjek pridaje značaj. Trenutak stvaralaštva. Stvaralac. Stvaralac stvaralaca. Stvoritelj. I kamen je tvoj brat, zvezde sestre. Sliku vidiš, a ne čuješ. Muziku čuješ, a ne vidiš. Stvarati znači rađati, a svaka muzika davno je rođena oglašavanjem prvog šuma, jednom zauvek. Samo je muzika svedok događaja i samo umetnost govori istinu, ali umetnik je samo jedan. Čovjek, čak i da izleči sve bolesti, da samo podari večni život. Čemu sve to, ako će i dalje biti nesreće, kriminala, nasilja, ratova, bola, opšteg užasa i ludila? Ipak će o svemu i dalje odlučivati. Ljudski smisao života je postao od lepog ružno, od dobrog što gore, od komplikovanog još složenije, sobom protiv svih i svega, a najviše sebe. Dopušteno nam je samo da pitamo. Pravi odgovori su nedostupni, a nije na nama da ih dajemo. Oni su deo velikog odgovora na sva ili jedno univerzalno pitanje. Ko? Ako bi saznali taj odgovor, saznali bi odgovore i na pitanja kako i zašto. I ne bi se ovako ponašali. Znači, glupavi smo i zato smo takvi. Primitivni, nezahvalni, pohlepni. U nama se rađaju i umiru ćelije, baš kao što se rađaju i umiru zvezde u njemu. Mora da postoji razlog. Ništa nije bezrazložno i ne događa se tek tako. Mesta bar ima, pogledaj zvezde. Snaga ljudskog duha je zanemarljiva. Duh iznad duha, duha. Univerzalno nešto i ništa, pravi početak i kraj. Siguran život i prava smrt. Radost svih radosti, bol svih bolova, sve to ili samo to, ili ništa od toga. Ne može da se vidi, čuje ili osjeti, a ipak je prisutno. Upored, nad, iza, mislim, ne tvrdim. I opet smo po ko zna koji put na početku. Kao kad nešto loše gradiš, pa se stalno ruši, ili kad padneš, pa hoćeš da ustaneš, ili kad si zaboravan, pa... Zaborav. Njega umalo da zaboravi. Pamćenje zbog postojanja. Sve i onako kratko traje, kao samo nama važna privremena beleška. A možda ništa ni od toga ne postoji. Čak ni samo postojanje. Možda se sve jednom i zauvek briše. Apsolutno, konačno, istinsko ništa. Možda je svako saznanje laž, a možda je pravi odgovor na sve istina. Pa gde je ta istina i da li uopšte bar ona postoji? A laž? Gde je istina, tu je i laž. Saznaš istinu, a posle se ispostavi da je laž. Istina je laž. Oduvek je bila, jeste i bit će postojana suprotnost.
Ako nije trenutna, pojavit će se. A zašto je, ako jeste, baš tako i nikako drugačije? Nije valjda da je tako nešto neko stvorio iz dosade. Samo da li je uvek dobro suprotnost lošem, lepo ružnom, potrebno nepotrebnom i najzad, da li je nešto suprotno nečemu ili ničemu? A gde je istina? Na kojoj strani kontrasta? Lošoj ili dobroj? Svetloj ili mračnoj? Na koju stranu da krenemo da bismo saznali istinu o istini? Pravi put je levo, desno, gore, dole, tamo, ovamo. Moramo samo u jednom pravom pravcu, jer istina je na pravoj strani. Samo jedna, možda. Nije valjda da postoje dve istine. Kontrast, svetlo, tamo, dobro, zlo, ljubav, mržnja, plus, minus, toplo, hladno, ludilo, razum, ograničenost, večnost. I tako sa nijansama u beskraj. Nezamislivo je da postoji nešto treće između. Ako i postoji, o tome tek posle prvog i drugog. Znači, za sve je potrebno dva, dvoje, par. I opet to večito i čini mi se prokleto pitanje, a zašto? Da bi se ublažilo ili potpuno neutralisalo delovanje jednog. Zamisli da je tako. Da vidimo šta bi bilo da postoji samo jedno ili drugo. Svetlost ili tama, ljubav ili mržnja, dobro ili zlo. Poznajemo li dobro, a zlo? Da postoji sve dobro i da ti se isključivo lepe stvari događaju. Da li bi tada razmišljao o ružnom, poželeo da postoji? Da li bi uopšte brinuo o postanku i opstanku? Živeo bi večno jer smrti ne bi bilo, dosadno. Samo bi voleo, ne bi imao potrebu da mrziš jer ni tebe niko ne bi mrzeo. Ništa ne bi radio jer sve što bi jednom napravio nikada se ne bi pokvarilo, a možda bi zahvaljujući takvim okolnostima i prilagodljivosti sve nastajalo samo od sebe i tako u beskraj. Zauvek, ništa ne bi postojalo, već samo i uvek nešto. Neshvatljivo, zar ne? A da postoji samo zlo, haos, bolest, ludilo, kataklizma, očaj, kakav bi monstrum bio rezultat toga? Bolest svih bolesti, ludilo svih ludaka, propast svih propasti. Eto još nečega o čemu vredi razmišljati. Nečega što proizvodi novo pitanje. Postoji li samo jedan smer? I opet ta misao. Za sada misli samo da bi mogao da naslutiš. Protivrečnost, kontrasti, zakoni kontrasta. Zakoni? Pravila? Zar uopšte smijem da ih spominjem kada ne postoje? Bar ne onakvi kako su ih definisali ljudi, odnosno naša čula, potrebe, zablude. Zakon svih zakona. Šta priroda misli? Šta u tebi vidi drvo koje sečeš, životinja koju jedeš, insekt koga gaziš? Kažeš da je to budalaština, ali sa kojim pravom? Jačeg i pametnijeg? S pravom na pravo da sam sebi daješ pravo. Da određuješ, presuđuješ, menjaš, rušiš, ubijaš. Pita je onoga ili ono u drugom obliku, šta misli o svemu tome? Misliš da to nije moguće? Svi ti odgovaraju, ali ih ne čuješ ili ne želiš da čuješ.
da je želja snažnija, čuo bi nečujno, ugledao nevidljivo, osetio neosetno, dodirnuo nedodirljivo. Ali osetit ćeš. Ljudskoj pohlepi nikad kraja, a najveća je ona za životo. Najviše bi voljeli da živimo večno. Što smo stariji, duže bismo želeli da živimo. Bar jedan minut, sat, mesec, godinu, mesec, sat, minut. Tvoja upornost je u redu, ali pogrešno usmerena. Veličina. Zabluda svih zabluda. A sunce, zvezde, galaksije. Zar ti kolosalni monstrumi nisu iznad svega? Šta ako su zvezde nečija krvna zrnca? Šta smo u tom slučaju ja i ti? Kolika je tada naša veličina? Možda je sve međusobno povezano i ovisno. Jednoćelijski složeni organizmi i planete, mikrobi, zvezde, da bi sve činilo, ne usuđujem se da kažem, toliko hrabar nisam. Kao što od dobrog postoji bolje, tako i od lošeg postoji daleko gore. Od velikog mnogo veće, a od malog mikroskopski manje i tako u beskraj. Opet beskraj. Sve se izgleda proteže u beskraj. Pa i veličina. Bar smo otkrili da beskraj postoji i on izgleda samo jedan. Dali smo mu ime i o njemu samo toliko, ništa više. Beskrajno nam je dopušteno da u beskraju znamo beskrajno ništa. Kako izgleda, to samo on, beskraj, zna. A zna i gde su mu početak i kraj. Malo može da postane veliko, ali nikad najveće. Jedan je najveći. U najvećem je sve ostalo manje. Jesmo li na pragu otkrića? Ali i otkriće je ništa. Otkriveno nije odgovor i ne znači kraj. Znači pitanje koje nas opet vraća na početak. Kao što vidiš, stalno smo na početku. Izgleda da se stvarno ne krećemo. Stojimo. A da li ćemo se uopšte pomaći? Zavisi od nešto saznaš, što šta zaboraviš. Ovo izgubiš, ono pronađeš, jedno zavoliš, drugo omrzneš, gradiš, rušiš, rađaš, ubijaš, živiš, umireš. I tako u mesto. U stvari u krug. Baš kao i planete, zvezde, galaksije, svemir. Ponovo te uveravam da ovo nije običan umni napor, protkan interesovanjem za metafiziku, već tebi neobično i dosta drugačije razmišljanje o nepoznatom. Uostalom, pogledaj oko sebe i šta vidiš? Haos. Organizovan ili ne, ali ipak haos, koji svojom naukom i tehnologijom proizvodi čovek. Međutim, pitanje kao početak odgovora je u sveopštem haosu, a kraj u univerzalnoj harmoniji koja gradi savršenstvo, a savršen je samo jedan. Da li svi stojimo na jednoj pravoj, jedinom pravcu u jednom krugu? Ili se svi krećemo u istom, jedinom pravcu, ali u jednom krugu? A šta ako nešto skrene levo ili desno? Ako pogrešimo?
Imamo li pravo na grešku i šta je u svemu greška? Ko odlučuje o tome? Ko je koliko grešan i da li postoji opraštaj za greh? A kazna, ko je određuje i stiže li baš svakog grešnika? A krug, krugovi, oni su izgleda važniji, jer nekako sve se u njima vrti, ponavlja, obnavlja. Svakodnevni život, potrebe, običaj, izmišljeno vreme, noć i dan, planete, zvezde, galaksije. Šta je izvan jednog kruga? Drugi krug. A izvan njega treći, četvrti, hiljaditi, milijarditi. Opet brojevi, beskonačni brojevi, dokle tako? U beskraj, opet taj beskraj. Bilo da razmišljamo o pravoj ili o krugovima, sve vodi u beskraj. Ili je ipak sve u jednom krugu? Teško zamislivo. Šta sam rekao? Zar ima nešto izvan misli? Možda san? Mnogo toga bi voljeli da bar sanjam. Možda i neki odgovor po neku istinu, zrnce istine. Sanjamo li istinu? Možda su snovi kratak izlet u budućnost ili prošlost u koju smo skoknuli brzinom većom od svetlosne. Pođimo ovim redom. Brzina svetlosti, veća od nje kraj kretanja, zaustavljanje, apsolutno mirovanje. Gde je kraj kretanja i mirovanja uopšte? Izvorište je bar isto, mozak. Ali čiji? Naš sigurno nije. On je samo primitivni prijemnik. Gde je predajnik? Ili nam se sve samo čini tako nerazumno? Možda je suprotni smer pravi smer. Postoje li dva smera? Eto još jednog velikog pitanja. Sve ovo možeš da tumačiš kao maštovitu pretpostavku, ali i mogućnost. Od tebe zavisi, od tvoje psihe. Šta prihvataš, a šta ne? Jedno ti ipak savetuje. Ne misli na Einsteina. Ali opet je samo misao bila ispred, a telo nigde, jer ono ne znači i ne predstavlja ništa. Obična ljuštura, uniforma, oblik. Istina mora postojati, a nju u ovom slučaju naslućuje samo misao. Misao iznad misli. Nadmisao u potrazi za istinom. Ne može sve da bude laž i zabluda. Istina u ime kontrasta, zakona kontrasta. U ime pitanja i odgovora. Istina je odgovor. Bilo da je na početku ili kraju, u prošlosti ili budućnosti. Hoću istinu, vrištim, ali na taj način saznajem ništa. Na trenutak zaboravim da sam mali i beznačajan. A istina je velika, najveća, kraj svih zabluda, laži, kraj svih početaka. Odgovor na sva pitanja, kraj. Možda se baš zbog toga svi bojimo istine. Bar ovde neka gospodari čista, neiskvarena misao. Ipak mislim da istina nije laž, da je samo jedna i da je uvek i samo na kraju. Ona određuje samu sebe kada i gde. Istina je odgovor. Dopuštam da bude ovakav ili onakav, ali istinit. Znam da tražim previše i nemoguće, ali hoću bar slutnu. Ničega ili nečega, a zato su mi potrebni zdrav razum, čista savest i velika duša. Slažem se da ovozemaljska istinska pravednost
i pravedna istina ne postoje. Da li zato što pravi sudija, bar nam se tako čini, uvek kasni? Sudija svima i svemu. Nenormalno je postalo normalno. Nemoral, moral, a ljudi prirodna nepogoda. Neprirodna pojava čak. Nezainteresovan za bilo kakvu višu ideju, čovjek postaje biće bez svesti. Jesi li i ti od onih koji preziru emocije? Samo čovjek poznaje, ali ne priznaje zločin i koristi ga da bi ostvario željeni cilj. Najviše onaj koji dominira, koji je na vlasti, gospodar. Onaj koji je svestan toga mora da se upita. Da li je jedini ludak ili poslednji od normalnih? Ali nad gospodarima postoji gospodar. Svih i svega. Scenarij je odavno napisan. Autor je čovjek. Svakodnevnica, čiji tragičan epilog prati uobičajen komentar život ide dalje. Kakav život? I kuda dalje? Ako postoji postojanje, to svakako nije trenutak da bi preživljavao, već da bi živeo. Ovaj treptaj ljudske istorije nismo živeli. Življenje i život ne postoje. Postoje događaje koje smo ugradili u bitisanje i nazvali život i smrt. I toga pokušavamo da budemo svesni, lažući sami sebe. Rađanje je početak umiranja. Umirali smo i umrećemo zbog nečeg nepoznatog. Jer smo deo nečijeg krvotoka, utrobe, daha, pulsa, organizma. Čega i ili čijeg? Na nama je da pokušamo da odgovorimo i shvatimo da jesmo i da je sve što radimo i što nas okružuje deo opštih prema zasludi tuđih naređenja i doživljaj nametnutih zabluda. Naređuješ jer ti je neko naredio da narediš. U suštini samo si izvršilac uključen u lanac naređenja. Svi mi, i atomi, i galaksije. Međutim, apsolutnu kontrolu ne vrši čovjek. Ona dolazi odozgo. Čovjek je ništavni, privremeno sporedni manipulant drugim, po samoubeđenju manje vrednim životima, dok pravi kontrolor uopšte nije dostupan. Ne vidimo ga, pogotovo ne čujemo. Ali ako sagledamo stvari i događaje šire od vidokruga, ako oslušnemo dalje od beskraja, shvatit ćemo da postoji nešto iznad svih i svega. Kome to nije jasno, taj uopšte ne koristi mozak, ne misli, a samim tim i ne postoji. Najlakše je biti neodgovoran, ravnodušan prema svemu, kao da te se ništa ne tiče. Duhovno odsutan, privremen. Ravnodušnost, potpuni promašaj. Prirodna greška. I priroda ima pravo na grešku. Čovek, proizvod sa greškom. Strano telo. Postali smo divan par. Duo, duet, jedno. Kao dve ruke, noge, dva oka, uha. Ti gledaš kroz mene, ja slušam kroz tebe. On govori kroz nas. Nemoguće da pravda ne postoji. Gde je laž, tu je istina. Gde je nepravda, tu je i pravda. Ona samo ima svoje vreme pojavljivanja, kao recimo svetlost. Za nju verujemo da je potrebna čak i mrtvima. Ni oni se bez nje ne snalaze. Svetlost je u nama i oko nas. Ona je uzrok postojanja i buđenja naših čula i pozitivnih misli, poverenja u ono što ne vidimo zahvaljujući joj. To što vidimo nepostojeće i pogrešno nije naša stvar.
o tome ne odlučujemo mi. I to moramo zauvek da prihvatimo, hteli ili ne. Ali svetlost je ono što u nama budi tračak nade u spoznaju pravde, koja uvek i iznova znači razbijanje tame u kojoj caruje zlo. Otuda poštovanje i odnos prema svetlosti ka uzdanici pozitivnog, dok je svetlosti i njenih izvora bit će i nas. A to nekome i nečemu odgovara. Svetlost dolazi, baci senku, osvetli svetlost. Ne, sama od sebe nije se mogla pojaviti tek tako. Ništa ne postaje samo od sebe, bez razloga. Stvorena je zbog tame, svetlost zbog tame u nama. Toplota ili hladnoća oko nas. Oslobađanje od straha, od zla. Svetlost svih svetlosti. Svetost svih svetosti. I pored toga, potpuno smo slepi. Vidimo ništa više od ribe u vodi, ptice u vazduhu ili krtice pod zemljom. Čak manje, mnogo manje. Čovek gotovo uopšte ne vidi ono što bi trebalo. Mnoga iskušenja nas očekuju, ali čak i da ih prebrodimo, nikuda nas to neće odvesti, jer ipak smo niko i ništa. Možda u nekoj fazi i postanemo nešto, ali u ovoj smo samo u prolazu. Ne samo mi, već i sve ostalo, priroda, zvezde, galaksije. Ne postoji suvišno i ništa ne može i ne treba da se trajno promeni. Sve je konstanta, samo to treba shvatiti. Čak i harmonija i haos. Ako je tako, onda je sve određeno, a slučajnost ne postoji. Rešenja su data tek u konačnom odgovoru. Nepredvidljive okolnosti postoje, ali ko ih diktira? Možeš da planiraš koliko hoćeš, ali on odlučuje. Ništa se slučajno niti našom namerom ne događa, bar ne u našem slučaju. Ono što tumačimo kao slučaj, pre će biti nečija namera zbog i zato strah. Dogodi se užas, nesreća, zemljotres, uragan, rat, bolest, beda, glad. Izgubiš najpotrebnije, najdraže, sve. I šta? Ništa. Zato što jednostavno nije važno. Ništa nije važno. A gde je radost? Ako je ovde, zašto ne pripada svima i zašto svi nemaju podjednako pravo na nju? Zašto je i tuga obavezno pored nje? Zašto se neminovno smenjuju radost i tuga? A sreća? Ona je kad nisi tamo gde se događa nesreća, kada dobijaš, a ne gubiš, kada se smeješ, a ne plačeš, kada voliš i kada si voljen, kada si gore, a ne dole, kada imaš. Nažalost, a možda i nije, sve to je retkost i možda baš tako i treba. Često događaji krenu naopako, onako kako ne želiš i eto, nesreće. I opet taj zakon suprotnosti. Nesreću ne možemo po volji izbeći, kontrolisati, najmanje učiniti trajno nepostojeću. Ona je splet normalnih okolnosti, suprotnih sreći, a služi nam kao izgovor da kukamo nad svojom tužnom sudbinom samo nama i nikome više. Težeći ka sreći, čovjek nehotično stvara nove izvore nesreće. Ona je izgleda neminovnost, jer bez nje ne bismo nikada osjetili ni delić onoga što zovemo sreća. A koliko čega i kada, nije na nama da o tome odlučujemo. Znači li to da i u nesreći treba tražiti i očekivati sreću? Opet se vraćam zdravoj misli i prirodnoj zbilji,
jer samo je ovo ozbiljno, a sve ostalo je propratno praktična pojava. Ono što vidiš i o čemu misliš stvoreno je ljubavlju onog koga ne vidiš, a na koga misliš. Vrhunac sreće je osjećaj ljubavi prema svemu, a ne samo prema onom što je pored tebe, što ti je navodno potrebno i što ti nešto znači. Voleti znači više nego poštovati sva živa bića, materiju, ali iznad svega duh, jer oblik prolazi, a duh ostaje. Zdrav duh i pamet uvek su u modi. A mržnja? Ona je obavezan pratilac ljubavi. Sa njom se niko ne rađa, ili bar nije toliko prisutna i zapažena u prvim trenucima, godinama onoga što zovemo život. Javlja se paralelno sa osjećajem ljubavi, međutim, kao što rekoh, obično te drugi nauče da mrziš. Nanoseći ti zlo, mrzeći te, naučili su te mržnji. Ne upadaj u zamku. Novac stvara prividnu moć, promoviše neprirodno stečeno pravo jačeg, a posljedica toga je netrpeljivost prema svemu što ne može da se kupi. Otuda i mržnja silnika prema bednim i nejakim, ponosnim i prkosnim. Mašta? Možda. Ali zar se tako uistinu zove sve ono što je nepoznato, neobjašnjivo i pred čim smo nemoćni? Zar smo uopšte moćni? Posjedujemo li bilo kakvu moć? Moć preživljavanja, najveća moć. Hoćemo li preživjeti? Možda je pravi odgovor ipak u mašti, ali maštanje je bežanje od stvarnosti. Čovjek vlada sitnicama, a to ne znači bilo kakvu trajnu nadmoć, superiornost. Mašta da će vladati, međutim, dovoljno je da se priroda samo malo probudi i zadrhti, pa da postanemo svjesni koliko smo nesvjesni, mali, nemoćni. Ako se nešto i ništa uopšte mogu razdvojiti na pojmljivo nešto i ništa, onda smo kao ovozemaljsko bedno ništa, zanemarljiv delić nečega i ničega. A ovo ovde i ono tamo, ma gde je istina? U čemu je suština? Gde je stvarna moć, vlast? Apsolutna i univerzalna vlast. Pravi i jedini vlastodržac. Gde je pravi život, a gde sigurna smrt? Da li je ovo ono što bi trebalo da bude? Ili je to ništa ili samo malo obično nešto kroz šta moramo proći? Da li prolaz uopšte postoji i da li smo baš svi prolaznici, izabrani prolaznici? Prolaz ka čemu? Ko nas očekuje tamo i šta? Večito svetlo, tama ili nešto treće? Možda je kraj tamo i a početak? Ovde sigurno nije. Možda je bio, dogodio se, ako se uopšte bilo šta dogodilo, ako se događa i ako će se dogoditi. Da li će nam dopustiti da saznamo? Da li svi, poneko ili samo jedan? Jedan? Apsolutna samoća. Možda su ti sve ovo nezamislive zamisli. Šta rekoh? Baš dobro, sjajno. Zamisli nezamislivo. Da pokušamo zajedno. Ne to što sada zamišljaš i o čemu misliš,
to je zamislivo. Čim si ga zamislio, znači da je zamislivo. Izgleda da je misao ograničena. Ne veruješ? Dobro, pokušaj opet da zamisliš nezamislivo. Ne ide. Pokušaj opet. I opet, i opet, i... Strašan osjećaj nemoći. Postoje trenuci kada ni misao ne pomaže. Baš kao ni pitanje kraja s početka ovog razmišljanja. Kraj i ono iza njega. Ko je ono i gde iza? Tek sada nemam pojma. Nezamislivo, nepojmljivo, nemoguće, svemoguće. Na kraju ovom, zamisli da si u jednoj tački iz koje vidiš ceo univerzum. Univerzume. Šta bi ugledao? Kakav oblik? Da li bi to uopšte imalo tebi pojmljiv oblik? Od čega je? Materijalnog ili duhovnog? Od zla i dobra, ljubavi i mržnje? Od svega zajedno ili nečeg posebnog? Bezobličnog, nezamislivog? Opet pokušaj da zamisliš nezamislivo i opet i... Moć, nemoć. Kolika je moć nemoći? Ja sam samo mislio i to onoliko koliko mi je dopušteno. Počeo sam od ništa i nešto, a završavam sa nešto i ništa. Jedan je odgovoran i za jedno i drugo. Jedan je uzročnik oboje i sadrži oboje. Jedan je treće ili, ali, možda ipak prvo. Na ovaj svoj način pokušao sam da ti pomognem da pronađeš sebe, svoju ulogu i mesto u jedinoj postojećoj vrednosti i jedinom savršenom organizmu. Da ne budeš ovozemaljsko ništa i da naslutiš odgovore na pitanja šta, gde, kada i ko. Još jednom te prozivam. Reci nešto, odgovori. Ako ništa nisi shvatio iz prvog pokušaja, idi na početak i opet i ponovo u krug. Da bi ikad ili nikad, živ ili mrtav, postao deo nečega ili ničega. Svejedno, jer sve će i onako biti ili već jeste nešto i ili ništa. I opet na početak. A šta ako se početak nije ni dogodio? Onda se ne može dogoditi ni kraj. Možda je oduvek sve zauvek. Ili sve to jeste on.